tačno znam kad se kuje pare, jer to se mora udešavati, prirasti pasa i tako dalje. Dok ovo što vodiš, ne ide kuju daleko, kod nekog čudnog psa, platiš to i na kraju recimo ne uspe, kuja neće. Znači kako se to gledalo? Od nas pristite kuji i ovako sa dva prsta i zaborite u slavnika. Evo gdje se završaju kukove. Ona automatski ako je spremna za paljenje pomjerenje pusta. A žena, šta ona pomjeri? Žena se umiri. Ne brani se. Prema tome, taj refleks za diranje kukova ima svaka žena. I to nekaj drugi razlog nego i kad je mlađa. Znači, kad uhvatite, ona se preseče, kad uhvatite za kukove. Tako da, to je neki instinkt, neki znak da nije kako je bilo. Pa gdje ste bili pre 30 i nešto godina da mi to kaže? Kažite mi, kada ste to promijenili način ishrane, kada ste u Njemačkoj bili restimi, šta ste počeli da menjate? Jer zanima me kako dolazimo do ovoga danas, imate sistem ceo, fitness i gym, jel tako? Da. Predajete, profesor ste, predajete na... Pa dobro, ja sam vani na pozvanju, po pozivu i po tako. Pozivu, da. Tako je. Šta ste počeli prvo da menjate da biste došli do ovoga danas? Prvo i osnovno, ne smije se da se jede. Kažem, sve, to mislim na ono što svi ljudi u proseku jedu. Znači, mora se uvede sistem takozvano pražnjenje i punjenje. Ne može se puniti ono što nije prazno. Puna čaša se ne može puniti. E sad šta znači to pražnjenje? Pražnjenje, to znači eliminacija ugljenih hidrata. I sad, pošto makronutrijenti ima ih tri, i to su belančevini proteini, to je jedno te isto, drugo su ugljeni hidrati i treći su masti. Ako u jednom obroku ima svo troje, to je obrok koji je sigurno. I to je način kako se svi ljudi kod nas hrane. Znači, to je uzrok bojaznosti. Sad, da li bi bilo teoretski moguće imati sva ta tri makronutrijenta u istom obroku, a ne gojiti se, teoretski i odgovor možda da, ako bi se ovako malo jelo. A, niko neće se zadovolji sa šafom hrane, svi moraju se najeti, jel? Prema tome, to uvek i nevinovno goji neizvesno. Sad mora se vrši neka selekcija i ne može čovjek i iz te vrste ishrane, kako se obično hranimo, tradicionalno, da se prešao ovo u vezi čega vi mene pitate, iz razloga što je to previše nagla promjena. Pa se onda pravi neko kompromisno rješenje, pa se pravi kombinacija proteini i ugljenih hidrati bez masti. A onda ima druga kombinacija proteini i masti bez ugljenih hidrata. I to radi posao. Ali to radi posao do onog nivoa da čovjek može da mršavi, ne da postane dovoljno mišića da može ide na takmičenje u bodybuildingu. Znači, tamo je to još žešće, pa se pražnjenje vrši tako što se izvesno vreme jedu isključivo belančevine. Nema više ništa drugo. To ide dotle da čovjek ima osjećaj da se umre od gladi, da ne može više mentalno da se sastavi. Ne samo telesno. Telesno je slab, a treba sebe da natjera da trenira, što je jako teško. Pada i pritisak i fizičko stanje je jako loše, čovjek nema energije itd. Mora to da pobedi, da trenira i tako gladan, a pada mu koncentracija, to je znači ono što se psihom dešava, utoliko što čovjek sporo misli. Znači, dnevne cijeline se hrane glikogenom. I sad vi kad imate niži nivo šećera u krvi, automatski mozak i ceo nervni sistem lošije hranje, imate problem da izračunate, lupam, koliko je 30-56. Za one koji nisu razumjeli, prosto rečeno, mozak radi na šećer. Tako je. Najprostije, čeno da znaju. Pa čak i mišići. Što ne znači
Što ne znači da treba da jedete čist ugljeni hidrat, jer recimo u mesu ćete imati određeni procenat ugljenih hidrata, znači... Da, da, naravno. To je pitanje moje bilo, kad ste rekli čist protein. Pije ovo ugljene hidrate. Na šta ste konkretno mislili kad ste rekli hranim se isključio, baš iz tog razloga? Šta je to što ima čist protein, što nema u sebi ugljenih hidrata? Pa, recimo u ono vreme se jela riba oslić. Kuvani oslić u vodi, može to malo luka, to je u smislu ugljenih hidrata ništa. Dobro. Zato što prvo to je 80% vode. I ako jedan luk ima lupa 20 grama, pa od tih 20 grama ostane 2 grama sa ugljenih hidrata i ono je drugo voda. Tako da, probali smo mi malo sa onim začinima koji se stavljaju u ribne kotlice. Ono aleva crvena, ono kao paprika, nešto, ne znam, ima ljutinu neku. Naravno, mi smo tu vodu prosipali. Ali opet je ostalo u suštini riba i bilo je samo pitanje kako mi možemo da je jedemo jer ona nema neki ukus naročiti. Zapravo, to sa ukusom je promenljive prirode. U početku je to jako gadno i ne možemo puno pojesti. Onda, posle izvesnog vremena, kako pregladnjavamo, prihvatljivije nam. Pa onda počnemo puno toga da jedemo, pa pređemo, recimo u toku dana ja sam mogu da pojedem do kilo i pol u nekoj fazi, samo toga. I to se jede mlako skuvano iz te vode uzeto, zato što je topo nekako ukusnije. Kad ješ onako hladno, pa biljotavo je. Da, na kraju krajeva, već kako se bliži taj termin za nastup, onda se smanjuje još i količina oslića. E onda se koža na stomaku ovako stanji i to je to stanje kad se vide mišići kao anatomski atlas i zapravo to je taj rezultat koji se očekuje, ono što oni recimo oni u Nišu kad sam pomenuo nisu imali pojma. Oni su mislili ako ove širi veći da je bolji bodybuilder, to uopšte ne možda znači. Sad naravno ima u raznim federacijama razni kriterijumi, razni stavovi, razni trendovi i to se menja u odnosu na one koji diriguju tim pokretima, to su oni koji zarađuju glavnu lovu i onda, pošto oni prodaju suplemente, onda oni procene da je bolje da onaj koji reklamira da je belac, jer će belci više kupovati, pa onda kad procene, a bolje sad crnac, pošto crnci se ne identifikuju dobro s belcem, sad će jedno vreme biti taj šampion, pa onda ocenjuju koliko puta će biti, a sve se svodi na to na koliko godina je taj belac ili crnac sklopio ugovor reklamni sa firmom koja ceo taj biznis vodi. E, u tom smislu, ono kad smo razgovarali o tome da li sport nije sport, naravno da nije sport ako se to radi. A na sreću, ima tu još uvijek tu i tamo i poštenog suđenja. Znači, nije uvijek namešteno. E sad, nas su učili da, dobro ste rekli u početku, mišić radi na mast. Mišiću je potrebna ta deponovana energija, jer zapravo u... Ne, mišić radi na glikogen. Pa, opet je to šećer. Da. Masti su deponovani ugljeni hidrati. Pa, imamo deponovan šećer u mišiću, u krvi i u jetri, a imamo deponovanje salo pod kožom u mišiću, također i u jetri. Tako je. E sad, najbolji primjer, ja pravim digresije da ljudi razumeju. Najbolji primjer je recimo ona bela slanina koju u Banatu i gore zovu snaga. Zašto? Zato što kad se kriška te slanine ili kad se to fruštukuje uz luka ili malo leba, ti možeš ceo dan da radiš. Dakle. Međutim, ako ti pojedeš kilo mesa, čisto mesa, malo za pola sata si gladan ili to postane reći. Da, slažem se. Moje pitanje je sljedeće, kad to sve znamo, a znamo da mišić on ima tu sposobnost tako da skuplja vodu. I to je, koliko je da... Kao sunđer. Da, koliko je i da zapravo u stvari vi ste, kako da kažem, ono bila je priča da bilderi moraju... Manipulišu time. Tako je, da moraju da se pune pred ove takmičenje, to je da se u stvari puni vode i tako da... Da, to stalno ide se gore pa dole. Ljudi misle treba svaki da ne jedeš nešto toliko toga i bit će dobar. Na taj način uopšte ne može daleko da se dogura. Naprotiv, to se stalno mora mijenjati u odnosu na neke zakonitosti koje postoje. Pa koliko je uloga vode u tome svemu? Da li vi pred, recimo, takmičanje, pošto ste vi bili pobornik
da ne koristite te suplemente ili da bude to što prirodnije, šta god to značilo, obzirom da je iz fabrike. Koliko je zapravo bitno količina vode? Mi znamo da ovde se priča, ne znam, 2 litre, a sad kažu da je 2 litre malo za današnjeg čovjeka, da bi trebalo bude minimum 4 litre. To je glupa sva priča sa 2 litre vode. Prvo, postoje ljudi, ali ne kažem žene, koji imaju 50 i nešto kila, i postoje osobe koje su jako teške, posebno oba pola, pa ne može da pije 2 litre ona ženica, I neko ko pojede u obroku 2-3 tanjira pasulja i celu veku hleba. Pa on će popiti 2 litre vode samo nakon tog obroka, ne u toku celog dana. Logično, jel? Drugo, koliko čovjek pije zavisi od toga koliko ima natrium u hrani. Jer natrium hlorid, kuhinska so, vezuje vodu i to zna svaki seljak. Kad hoće da proda kozu ili svinju, on joj posoli hranu danima, ona pije nenormalnu količinu vode, ona bude 10-15 kila teža, on kad prodaje tamo na vagi, živu vagu, on onda uzme više para. Znači jasno je da ako više soli hranu, da će biti teži, ali radi vode. E sad, u principu voda jednako doprinosi i šteti i izgledu ako je reč o bodybuilderu. Zašto? Zašto u telu postoje različiti nivoji vode, kao u zemlji isto. Imamo nekoliko slojeva vode. E, tako isto u telu. Prvi sloj, to je potkožni sloj, koji je tipičan za ženu i decu, mada to važi i za odrasle muškarce. Ali, ako je neko na izgled kao, ravno kao tapaciran, žene su tapacirane, po svom izgledu. Znači, nemaju nikakve nabore, sve je, koliko beba, ono jasno će ovdje kad ima, tu onda ne vidite ove kosti i ove žile. Ko bebe je to jedno jasniče, glatko, zategnuto. E, žene su takve, zato što one imaju više vode ispod kože. Naravno, to možda bude slučaj kod muškarca. Ali zapravo, bodybuilder treba da izbegava taj sloj vode, zato što on pokrije sav reljef mišića, on ispadne glada ko žena i se ne vidi. Kad se taj sloj vode eliminiše, onda se sve vidi. Čak i ako je malo, lepo izgleda. E onda imamo sljedeći sloj, to je kalijumski sloj, gdje se voda zadržava u mišićima, taj je opet koristan. I ako i tu ima malo vode, onda mišić splasne. Znači, M je pokriven pogrešnom vodom, tapacirungom, pa još, ako je splasno, onda ispredne koji čovjek nikad nije trenirao. Znači, ista osoba. Samo se promeni način ishrane i odnos vode u telu, kako se pije, šta se radi, može da se doprinese izgledu. Jer običan čovjek, prosječan čovjek, nosi oko 5 litre nepotrebne vode u telu. To je jako velik problem. I zdravstveni, i estetski, i u smislu pokretljivosti, dinamike, teško je nekom da radi. Kad neko ode na njivu, onda se znoji ujutru do večer dok ne dođe kući tamo na suncu, ako ima viška vode u telu. E sad je pitanje, koju vodu on koristi i kad? Zašto? Zato što s time može manipulisati ko zna. Vi ste rekli slanina je dobra za njivu, jeste. Iz dva razloga. Prvi razlog je što se energija iz masnoće oslobađa polako. I dugo drži sitim. I neko može da, kad se jednom najede 3-4 sata, 5 sata da ne jede uopšte, može i više. Znači, to je ta prva funkcija. Druga funkcija je što je slanina jako slana. Znači, poželjno je da se pre toga ne jede ništa slano, a tog dana se jede slano. Zato što onda ta so veže vodu koja bi slobodno izlazila iz tela. Pa se ljudi manje znoje na suncu. Ali to mora tako da se uštima. Ima to i kod bodybuildera koji recimo u pripremu uopšte ne smije da jedu picu. Zašto? Sami ugljeni hidrati veli puno vode, a plus pica je slana. I meni se desilo jednom na svjetskom prvenstvu u Sloveniji. Ja sam otišao tamo i sad pitam kad je moja kategorija na redu.
i on meni kaže da tri, najdalje tri i po sata. I ja sad uštimam da pojedem jednu picu tamo. Ja sam izgladneo, to bi mi dalo snagu, izašla bi vene, malo bi nabubrio i tako dalje. Međutim, ja očekujem, spreman sam da izlazim na binu, oni mene zovu. Ja vodim, rekao, šta je? Kaže, sve kasni. Koliko kasni, ne znam. I na kraju, to je bilo tako, da sam ja uhvatio zadnji voz za pobedu. Da je to bilo još sat vremena kasnije, ta soba bi me upropastila u smislu kvaliteta koji sam spremio. Znači, to se mnogo u sportu rešava preko fiziologije. Ljudi misle, dobro jedeš, dobro treniraš, to je to, ne, uopšte nije tako. Sport je nauka. Da, apsolutno, pogotovo fiziologija. Da, da. Prvo sad ovo smo samo zagrebali jedan da, mikrona, prvi to, je mnogo, da, je, to je mnogo zapravo kompleksnije od ove priče koje mi pričamo, smo mi to malo uprostili da bude, da bude jasno. Kažite mi, da li sam ja onda dobro razumeo da recimo, evo sad na primjer, ja hoću da smršam i onda imaju razne dijete i sad meri se, jel tako, po pravilu bi trebalo, izmeri se onaj bazalni metabolizam, koliko je meni potrebno, koliko je, znači napravi se tablica, šta, kako. I da li je pametno onda raditi upravo ovo što ste vi rekli, znači taj princip kombinovanja namirnice, znači da se ne mešaju recimo ugljeni hidrati, proteini, masti, znači se to odvede da u jednom danu jedete jedno, da ne, ili i tu ima neki kombinator. Evo ako, žalosno je što naši dijetetičari, nutricionisti, stručnjaci, koji se školuju za to ne znaju, a ne znaju da se računanje sa kalorijima ne može uspeti u doterivanju figure. Šta se dešava, na primjer, evo, mi jedemo redovno, na primjer, svaki dan 2000 kalorija. To je zapravo kilo kalorija, kaže se kalorije. I mi sad smanjujemo dnevni unos. Šta se dešava? Dešava se da posle izvesnog broja dana ili nedelja telo usporava metabolizam da bi ponovo uhvatilo ravnotežu. Pa mi trošimo recimo onda 1800 i jedemo 1800 i onda opet imamo mršenje. Jer mi sjećamo na 1500. Nakon izvesnog vremena telo smanji potrošnju sa 1800 na 1500 i opet je ravnoteža. Opet nema mršenja. I to ne može da ide tako u nedogled. Prvo, mi to ne bi izdržali, ne možemo da radimo, nemamo energije, a drugo, puknemo i najdemo se i sve upropastimo. E zato ta škola ne valja, to je davno prevaziđeno. Nego, mora da se ide, kao što sam rekao već jednom, sa grafikom gore, dole, gore, dole, da varamo telo. Zašto? Telo ima svoje senzore, pokazatelje, kao meteorološka služba. Možda predvidi, a po čemu? Po vazdušnom pritisku, po ciklonima, anticiklonima, s koje strane duva vetar, e tako telo isto ima svoje načine da prati. To konkretno znači, telo hoće da bude u blagostanju. E telo je materijalno, znači ono ne funkcioniše na duhovnim principima. Znači ono je materijalno i hrana je materija. Znači, materija iz naše dimenzije sa svim svojstvima materije. I ta materija treba telo da zadovolji. Znači, ovo je potreba, a ovo je ono što zadovoljava potrebu. Ono onda kad se to izbalansira, onda telo uvek i neminovno pokušava da stvori zalihe. To je priroda. Zalihe su rezerva za preživljavanje. E sad, kad čovjek uzme pa preskače obroke ili smanjuje broj obroka u toku dana, onda je pauza od ovog obroka do nekog sljedećeg malo duža. I telo primenjuje faktor sigurnosti, pa kaže, ako ja recimo 10 sati ne jedem ili po autofagiji, to je Novak Đoković primenjuje, 16 sati ne jedem, 8 sati jedem, onda telo ima problem kako da primeni faktor sigurnosti kad je
to nejedenje, hajde kažem da je to 10 sati, uvijek puta 10 ili puta 8 ili puta 6, taj faktor bezbednosti, za koliko telo mora imati zaliha da bi fizički opstalo. I uvijek može se desi glad, katastrofa i tako nemaština. Znači, mi moramo da znamo odnos potrošnje i unosa. Međutim, to se uopšte ne radi sa realnim crtama, ciframa, zato što mi imamo osjećaj gladi. Osjećaj gladi je mnogo precizniji nego ono kada računamo koliko nam je bazalni metabolizam, pa računamo, pojeli smo lupam 100 grama pasulja, pa ne znam, 2 kriške hleba, pa niti znamo koliko nam je bazalni metabolizam, niti znamo koliko kalorija imaju 2 kriške hleba, niti znamo koliko određena količina pasulja ima kalorija. Nije isto kad jedemo zelenu i zrelu lubenicu, nije isto kad jedemo prezrele breskve ili malo zelenije breskve. Znači, to je veoma različito i onda kad imamo toliko puno nepoznanica u nekoj računici, a ovdje kad bismo išli u detalje, ima minimum 5 nepoznanica. Znači imamo jednačinu sa 5 nepoznatih. I kad mi imamo pogrešan unos 5 parametara, krajni rezultat nikad ne može biti tačan. Pogotovo što naš bazalni metabolizam je promjenjiva kategorija. Znači danas je tako, za nedjelju dana je drugčije. Ili ne znam, postoji parametar koji nikad ne uzimo u obzir, a to je pred zahlađenje vremena. Svaki ima povećan apetit. Ja znam to 100% kod mene, provjerio sam i kome god sam rekao da pazi, uglavnom radi radnju. Znači, mi nemamo isti apetit uvek, niti nam se jede uvek ista hrana. I naravno, drugačije se ljudi hrane u toku zime, a drugačije to rade leti i u nekim drugim godišnjim dobima. Drugačije kad ode u neka druga geografska područja. Znači, imamo ono što je sigurno, na što se možemo osloniti, to je razdvajanje makronutrijenata, rekao sam, brancovine, ugljenohidrati i masti. Znači, razdvajanjem tih sastojaka mi možemo da proizvedemo neko stanje, možemo da izvedemo telo iz ravnoteže i onda, pošto će ono skontati da mi radimo nešto što ne treba da radimo, odnosno ono kako se to inače dešava, onda mi možemo telo da prevarimo da je ponovo u blagostanju. E sad, kako se to radi i kada to treba primeniti? Naprimjer, nije isto ako mi koristimo brančevine ugljenohidrate pa onda se kao praznimo. Pitanje je da ćemo se uopšte isprazniti, a to zavisi od toga koliko ugljenohidrata i koje ugljenohidrate unosimo. Ove računaljke, tako da kažem, dnevni unos, dnevna potrošnja, bazalni metabolizam, oni nikad ne štimaju zato što nije ugljenohidrat ugljenohidrat. Znači, ugljenohidrati postoje sa malim indeksom, srednjim indeksom i visokim indeksom i sve ono između toga. Znači, negde od 20 i nešto cifre do 100, čak i preko 100 ima. I sad, šećer on ima negde 90 i nešto 100 otprilike. I sad nije isto, kad mi jedemo taj ugljenohidrat i kad jedemo recimo boraniju koja ima negde oko 30, a jedno i drugo je ugljenohidrat. I sad, ko će meni izračuna za koju vrstu ugljenohidrata je taj nutricionista računao? Ne znam to ni sam, a ne da objašnjam drugome, niti taj drugi zna to da primeni. Zato se to ne radi tako. Pokušava se, to bodybuilderi jako dobro znaju, a bilo bi dobro da to znaju svi građani. Znači, tokom celog života se radi ono što je neekonomično i treba baš tako da se radi. Znači, kad je u pitanju auto, potrošnja goriva, na karburatoru ili tamo na onom sistemu za ubrizgavanje se uvek reguliše tako da auto što manje troši, onda je to kao bolje. Međutim, ovdje ide potpuno obrnuta ova logika. Znači, mi da ne bismo se bojili, mi moramo da imamo veliku potrošnju. Šta znači velika potrošnja? To znači da telo rasipa kalorije. Telo će rasipati kalorije onda kad veruje da hrane ima u izobilju. Dalje, rasipati kalorije onda kad se
enormno troši. Kad se enormno troši, troši se onda kad smo pod stresom ili kad smo pod velikim fizičkim opterećenjem, a veliko fizičko opterećenje ujedno podrazumijeva i stres. Znači, stres je uvijek prisutan. Dakle, mi primenjujemo način koji sam opisao i treći faktor je jesti češće onu hranu koja ima niži glikemijski indeks. Šta znači to glikemijski indeks? To je to, taj broj koji postoji pored svake namirnice i govori o tome koliko ona zapravo goji kad je unesemo. To je narodski objašnjeno, a zapravo to je broj koji govori o tome koliko je vremena potrebno nakon unosa te namirnice da ona bude svarena i da kao glikogen podigne nivo šećera u krvi. Znači to vreme od konzumacije do više šećera u krvi je to taj glikemijski indeks. Da li je to recimo ono što nas forsiraju da jedemo sirovo, voće ili povrće? Ima i to veze. Da termički neobrađena bolje se razlaže? Ima u toliko veze što recimo krompir, da bi ljudi razumeli. Presan krompir, on nije loš za figuru. Sad postoji ona predrasuda da se presan krompir uopšte ne može, ne sme jesti. To je, mislim, totalna zabluda. Znači, može da se jede i neće nikom ništa biti da ga jede. Međutim, sad idemo, termički ga obrađujemo. I šta se dešava? Što god ga više kuvamo, on ima veći glikemijski indeks. Pa gubi vodu. Znači, ne, on je u vodi. Kuva se u vodi, ne može da izgubi vodu. On kad bi se pekao u reni, onda gubi vodu. Ali kuvamo ga u vodi, barimo krompir, i on i takav ima loši glikemijski indeks. E sad, da bi ljudi mogli primijeniti saznanje o glikemijskom indeksu, oni trebaju da odu na dijabetičarski sajt, bilo koji, Beograd, Zagreb, Beč, New York, nije bitno, samo moraju znati taj jezik, skinuti tu tabelu, na svakom tom sajtu ima, i naći će ime namirnice i pored toga broj. I onda, kad su u dilemi da li da jedu ovo ili ono, a jedu im se recimo dve različite stvari, pa uzmi onda ono sa nižim indeksom. Jasno. E sad, rekao sam kako stoji stvar sa kombinacijama. Brančevine, ugljeni hidrati bez masti ili brančevine masti bez ugljenih hidrata. To će raditi posao kod 90% ljudi. I neće izazvati nikakve velike promjene u smislu za zdravlje, neće utjecati mnogo ni kvalitet stolice u smislu obstipacije itd. Dok kad neko počne da jede samo proteine kao što rade bodybuilderi, onda se pojavio obstipacija, pojavio se nivo šećera u krvi, čovjek je nervozan, mentalno loše funkcioniše, možda napravi lakši saobraćajnu nesreću ako je vozač, nervoznije, nema koncentraciju da sluša druge, da učestvuje u dugim razgovorima, u razgovorima je isključivo pasivan, kaže da, ne i sluša drugoga itd. Znači to utiče na psihu. E sad, bismo telo prevarili, da telo ne doživi krizu kao krizu, onda se nakon tog uzdržavanja od kalorija, odjednom radi punjenje gdje se jede ono sve što se ne smije jesti. Dakle, reč je o pravilima i ta pravila podrazumevaju da ne smemo da se punimo dugo vremena jer ćemo preterati. Zapravo, gdje je deficit? Deficit je u šećeru u krvi, u šećeru u jetri i u šećeru u mišićima. I sad, kad bi neko rekao, pa šta treba pojesti? Pa to nije isto, zašto? Ako neko trenira, volumen njegovih mišića, odnosno sposobnost upijanja vode sa mineralima, glikogenom i tako dalje, vitaminima, je veća. Znači, veći mišić može više toga da zaprimi, a neko ko je neutreniran, on ne može se puniti sa istom količinom hrane. Dalje, ako je neko potpuno prazan, nije isto ako je on 80% prazan. Znači, mora da postoji ili trener, ili osoba mora da se razume u to da zna koliko posto je prazan i kad je najbolje puniti se. I ako se mi punimo, a nismo prazni,
dobit ćemo Savu. E šta se dešava? Mi kad pojedemo više onoga što diže nivo šećera u krvi. Znači, pojedemo više nego što će krv, jetra i mišići primiti. U tom momentu nivo šećera u krvi postaje previsok, pankreas luči insulin, insulin snižava taj šećer u krvi i onda to šalje na periferiju oko struka, oko butina, na zadnjicu, pod grudima itd. Znači, mi moramo tačno da znamo, baš neki dan sam jednom takmičaru iz Makedonije, koji je na pripremu u Austriji, to objašnjavao i rekao sam mu, nemoj stalno da se puniš na drugačiji način, jer nikad nećeš ukapirati pravila, odnosno koja je količina dovoljna da se napuniš. Jer ti, ako se puniš picom, i sad znaš, to je pizza, ne znam, ovog prečnika, pojedeš pola ili celu i tako dalje, pa onda ne jedeš još pored toga pola kilo kuvanog pirinča i ne jedeš čokoladu, ne jedeš voće. I ako ti svaki put to mešaš i ne znaš koliko je bilo, koliko onog brljaš, onda ti ne znaš gde je granica toga i drži dijetu, mučiš se, a na kraju ipak koža ti se nije dovoljno stanjila. Znači, najbolje je imati isti sistem. Ja sam to radio sa šećerom koji je nezdrav. Znači, običan kristalni šećer ili sam radio s čokoladicama nekad. Ali uvijek ista vrsta, ista količina čokolade. Znači, ja se napunim i pratim. Da li mi veže preteranu vodu u telu, jer tamo ide salo i ide i voda. I onda pratim. Da utvrdim gde je ta granica. I onda znam pri kojem gladovanju, odnosno dijeti, koja količina i koje vrste hrane mi odgovara za punjenje. I tako održavam formu. Međutim, ko to stalno menja i ne drži se pravila, on neće znati to da odredi. To za obične ljude naravno nije bitno, to je bitno za takmičare. Ali u principu, mora da dođe posle određenog broja dana, kad smo prazni, sad opet treba se utvrditi kad smo to prazni, ali recimo 10 dana smo prazni, onda ne jede se to ceo dan i danas i sutra, to što se ne sme jesti. Nego se odredi samo od 6 sati popodne do 8, eventualno do 9 sati uveče i to je kraj. Tog dana se više ništa ne jede, smo se najeli, zadovoljili smo se, idemo da spavamo, sutra ide ponovo stara dijeta. I u čemu je tu poenta? Da mi počnemo to da radimo ujutru, a ne uveče. Mi bi nastavili da jedemo u toku dana. Ovako smo siti, zaspali smo siti, ujutru se ne osjećamo gladi, zašto nivo šećera u krvi dobar, raspoloženje je dobro, možemo da treniramo i mi se držimo starog našeg ritma, stare dijete. I onda opet moramo da znamo kad je taj dan kad se punimo. E sad, što je dijeta rigoroznija, pre će se desiti to da se punimo, a pogotovo ako smo ubrzali metabolizam, pražnjenje ide brže i pre će doći do toga da se ponovo moramo puniti. E sad, dve stvari, ako se me dobro razumeo iz ove vaše priče, to je da jednostavno mora konstantan unos hrane da bude u toku dana, je li tako? Drugo, pod pitanje samo kad ste rekli od 6 do 9, da li imamo neka nam savjetuju, savjetuju nam da recimo ne jedemo posle 6 zbog toga što se organizam usporava metabolizam, priprema se za spavanje i tako dalje. Da li ima to, znači ono jedite, ne znam, lupam ujutro od 6 do ne znam, popodne? Evo ako, kad neko jede sve bez ograničenja, znači ono kako su nam mame, baki kuvale, to po tim podrazumevam sve. Znači, za ručak šta god stavim na sto, uzimaš malo ovog, malo onog, kreće se supom, završava se možda s lubenicom, možda kolačima ili možda slatkog nema, ali sve jedno je, ima jedno vario, drugo vario, možda bude gibernica i tako dalje. Znači, to potiče da zunam sve. U tom slučaju ima smisla da se ne jede, recimo, posle 7 uveče. Zašto? Zašto to smanjuje kaloričnost dnevnog unosa. Znači, ako ja imam još jedan obrok, to je još 1000 kalorija više. I naravno, nije sve jedno. 6 dana po 1000 kalorija, to je kilo sala. 6000 kalorija je kilo, ekvivalent kilo sala. Prema tome, ako mi izbacimo večeru, pre sam jeo u 9, sad više ne jedem u 9, zadnje u 7, to je jedan obrok manje. Kalorija manje, rezultat bolji. Ali taj rezultat
je bolji samo jedno vreme, jer se telo da se prilagodi sa potrošnjom manjem unosu i posle se opet desi bio nigde, šta se radio, ništa. Onda opet mora nešto novo da se unosi, a građani ne znaju šta je to novo, to je ovo što sam u stvari o tome pričao. Ili da se poveća, kada vidite da stagnirate sa dijetom, da povećate fizičku aktivnost. Jedan trening neutrenirane osobe, znači neko ko nije trenirao sad da se bavi sportom, njegov trening je između 300, maksimalno 400 kalorija, ali kažemo prosek neki 350 kalorija. Da bi ljudi mogli da shvate šta znači to 350 kalorija, to je manje nego pola milka čokolade na dan. Znači, pošto ja ladno mogu pojesti jednu milku, pa i nekoliko milki, a ne mogu 20 puta da treniram. Znači, ne može se to rešiti tako da ljudi misle, sad ne treniram, mogu slobodno da jedem, ne. To ne stoji. Zašto mi se i nismo ugojili, zato što nismo trenirali, već zato što smo neprimjereno jeli. I mi ne možemo sad nekim drugim sredstvom da rešavamo problem nastao usled nekog drugog uzroka. Znači, mi moramo to hranom da rešavamo. Trening je to, taj samo koji će nam pomoći i malo ubrzati metabolizam. Šta znači to da se trening ubrzava metabolizam? To znači, jedan trening kod dobro utrenirane osobe je recimo 700-800 kalorija maksimalno. Retko od koga više. Znači, meni ostaje, ajde kažem, 100 grama šećera je 420 kalorija. Pošto je jedna kalorija 4,2, 1 gram šećera 4,2 kalorije. Znači, lako izračunamo koliko u momentu dok se intenzivno bavimo sportom možemo potrošiti kalorija. I to mi tačno osetimo. Na početku treninga imamo snage, na kraju treninga više nemamo snage, ne možemo jednostavno. E to je zato što je taj šećer potrošen. Istovremeno sa procesom potrošnje šećera mišićnim ćelijama, ćelija se zakiseljava. Zato što gde je intenzivan oksidacioni proces, sagorevanje oksidacije. I javlja se povezanost nedostatak kiselnika sa kiselošću. Kad je ćelija, odnosno taj deo ćelije postao kiseo, on više nema mogućnost vezivanja kiselnika. Kad nema više vezivanja kiselnika, završeno je sa svakim fizičkim radom, zato što sagorevanje ne može se odvija bez kiselnika. Mišićni rad je sagorevanje, kao u peći. Zatvorite ono donja vratanca i dotok kiselnika ima vatra da se ugasi. Znači, mi tim vratancima regulišemo. Kako se to odražava, recimo, na svakodnevni život i u praksi, da to možemo razlikovati? Evo ovako. Dobro utrenirani ljudi, naročito u sportovima tipa aerobnog treninga, trčanje, plivanje, sve nešto dugo traje, gde se jako puno zadišemo. Oni imaju veliku potrošnju kiselnika dok izvode tu aktivnost. Kad oni legno se odmaraju, njihov puls pada ispod pulsa normalnog čoveka. Dobro utrenirane osobe zato imaju puls 50-55. Za razliku od te vrste treninga, to je kondicioni trening, imamo trening tipa snage ili anaerobni trening, pri kome se na treningu u jedinici vremena potroši manje kalorija. Ali zato puls takvog čoveka je u proseku preko 65, 68, 70 dok se odmara. I sad rezimiramo ovaj slučaj i onaj. Onaj ko radi kondicioni trening ima smanjen puls u fazi mirovanja i na dnevnom nivou, mislim da 24 sata, on je manje kalorija sagoreo nego onaj koji je sagoreo manje kalorije na treningu, ali je sagoreo više kalorije u mirovanju. Suma sumarum, bolje se mršavi kad se trenira sa teniskim opterećenjem nego kad se trči. A ljudi ne znaju, ja gledam na Keju koji je idioti, curi znojice njih, on stane na vagu, ima kilo dve manje, mi si izgubio, ne, on samo se napije ponovo vode, ima istu kilažu. Zato što on će nadoknaditi izgubljene kalorije time što će nivo sagorevanja ili
brzina metabolizma u fazi mirovanja biti kod njega umanjena. Po čemu se to vidi? Ne samo po pulsu i po disanju. Znači, ako mi imamo nizak puls, mi jako polagano i dišamo. To ono udisaj, koliko spavamo? Pa izdisaj. To tako sporo ide. Znači, malo kiselnika, malo sagorevanja. Puno kiselnika, puno sagorevanja. Znači, ovdje ima dva ekstremna slučaja. Jedan je puno sagorevanja kad trči, malo sagorevanja kad se odmara. Kod terminskog opterećenja nema nikad preterane zadisanosti, a zato nema ni ono. Nego mnogo čovjek brže diše. To je zapravo metabolizam, je sagorevanje, što je ekvivalent metabolizmu ili drugo objašnjenje za njega, ne može da ne bude regulisano protokom kiselnika. I znači, kako dišemo, po tome znamo koliko nam je brz metabolizam. Metabolizam je brži kad se više znojimo. I sad, zamislite one idiote, dođete negdje u prvo red pištolj za mjerenje temperature. Recimo, ja žurim na autobus, nosim ruksak i kofer. I žurim da stignem na stanicu, ja kad dođem, sa mene lije gola voda. On uperi u mene, plus pre toga sam imao punjenje ugljenim hidratima. Automatski imam skoro stepen višu temperaturu, gleda, kaže, korona u razeru, na lečenje, i u nedelji nema autobusa. I vidite koliko ljudi nemaju pojma. Postoje ljudi sa hipo i hipertireozom. Znači, reći o štitnoj žlezdi, koja je karburator, dizna u karburatoru, koja reguliše promet materija, odnosno sagorevanje. To je ona vratanca na peći. Da li uđe puno kiselnika, malo kiselnika. Znači, i time se reguliše zapravo promet kalorija u toku dana, ili na 24 sata, koji je jedinici obračuna. I sad, ljudi koji su tako brzi, nervozni, oni imaju brzani metabolizam nego oni što se polako pa polako pričaju, pa ustaju ovako polako. Ti ljudi imaju usporen metabolizam. Znači, onaj kad meri, on nema pojma o tome da li ta osoba koristi lekove koje im je dao lekar za štitnu žlezdu. Nekima da za ceo život. Pa se traži, kao kod insulina. Insulin može utići isto na to. Znači, osoba koja nije spustila nivo šećera u krvi, a dijabetičar je. U tom momentu toj osobi je vruće. Ona se znoji. Previše šećera ima, višak energije. Ladno može da se desi na tom merenju da pređe 37. Ista ta osoba, kad uzme insulin, onda je suprotno, ali suprotno samo do one granice dok ne počne hipoglikemija. To je nedostatak šećera. Naravno, ponovo počne se znoji, orošena znojem i ponovo imaju visoku temperaturu. I telo ne može da snađe u tome. Tako da, kad postoje nekog balvana, srpski da kažemo, tako je, na autobusku stanici, što se meni desilo, da mi ne da uđem u autobusku stanicu ako neću da me meri. Pa je policija morala dolaziti. On misli da radi dobru stvar. Prvo, to je protivustavno. Član 25. Ustava Republike Srbije kaže, nedozvoljeni su medicinski eksperimenti, probe i postupci u odnosu na građanina koji nije dao za to pristanak. A ko mi da kaže što onom balonu tamo, da ne sme to nam radili protivustavno? On kaže, meni je naređeno. Pa ti naređeno kršiš ustav. Ne znam se. Drugo, ne može lice koje nije obučeno da vrši medicinske postupke da je vrši. To je ponovo kršenje zakona. Čemu onda škola služi? Zašto ljudi idu u medicinske škole, studiraju medicinu, ako to može ono fizičko obrađenje, da se balvan to da radi? A to je veliko... Gdje taj uređaj baš zaren uopšte? Pa upravo to hoću da vam kažem. Zašto se postavlja na to mesto? To što ste rekli, gdje je baždaren? Ko je tog majstora obučio i komu je dao pravo?
I kako je takozvana struka koja nas maltretira već unazad par mjeseci mogla da dozvoli upravo takvu degradaciju same struke generalno? Pa nisu oni struka. Da jednostavno zaustavljate one što... Oni su kriminalni lobi. Zašto? Prvo oni rade strane plaćenike. Onda su oni strani plaćenici. Ko dobija 190.000 evra godišnje da nas laže? To je bilo, vjerojatno će sad dobiti neki procenat više, obzirom da ako profuruje ove vakcine. Jeste samo, može i da završi onako ako mu se neće sviđati. Pa dobro, ja mislim, to malo optimistično, ako je uspio da izbjegne onaj svinjski grip, izbjeđi će i ovo, mislim. No, hajde da ne prediciramo ništa, nego da pustimo vreme, da nam kaže. Nego da se mi vratimo na ovo, da bit će vremena i sa balvanima ćemo se zabavljati. Neko čeka i Guantanamo i tako dalje, nije bitno. Kažite vi meni, kada se govori o hrani, to mene isto jako zanima. Danas je moda da jedemo, ne znam, karije, kurkume, da jedemo, ne znam, one bodljikave ribe, kako se to sve zove, vidim po supermarketima i hipermarketima neko voće koje u životu nisam viđao ovde, a naše normalno voće postaje čista egzotika. Da li je vezano, znači, za način ishrane, mora se poštovati ono pravilo da ti je hrana sa područja gde si rođen da ti je najzdravija i tebi najbolja? Jeste sigurno najzdravija. Evo recimo, banalan primer. Naša domaća krava je buša. To je krava koju su naši preci imali vekovima, da ne kažem hiljadama godina. Ona ima određen broj aminokiselina u mleku. Krava koju su nam instalirali, to ona krava kao sa slike na Milka čokoladi sa ovim flekama. Simentalka? Pa sad ne znam točno kako se zove, uglavnom, ta krava ima jednu aminokiselinu više u njenom mleku. I ljudi imaju alergije prema laktozi, to je zapravo prema toj aminokiselini. Jer prema laktozi ne može da ima. Prema laktozi možda ima proliv. Ali ovdje mogu da nastanu alergije malo žešće nego dijareje. Ima tu mnogo razlike. Prvo, te krave nisu hormonski tretirane i nemaju antibiotike u mleku. Krave na farmama svaki dan ili ne znam koliko vremena dobije injekcije. Kažu da su svakodnevno preventivno pod antibiotici. Tako je. A plus antibiotik im pomaže u vezivanju vode u mišićima. Dobio na težini. Tako je. E sad tu ima problem što kad mi unesemo te antibiotike preko mlečnog proizvoda, nama se uništava prava cerebrna flora. Drugo, mi postajemo rezistentni vremenom na antibiotike. Tako je. Kad nas budu lečili, mi ne možemo se izleći više na taj način. Tako da je to dvostruko opasno. E sad, ajde da se ne marimo antibiotike. Oni kravama daju estrogen da bi dali više od mleka. Znači, krava ima određenu količinu ženskog hormona koji oni izližu preko mere. Mi kad jedemo govedinu, mi retko kad jedemo govedinu od bikova, mi jedemo govedinu od krava. Aj sad kod krava možda, džene, ali na primjer kod pilića, mi isključivo jedemo kokošije meso, ne petrolsko meso. Znači mi dobijemo u mlečnim proizvodima estrogen, dobijemo kroz meso estrogen. I pijemo vodu iz plastičnih flaša, gdje nam se ponovo snižava testosteron, niže estrogen. I muškarac postaje sve manji muškarac. I u tom smislu, žene to prepoznaju. Kod njih je isto, eventualno možda imaju još više estrogena, pa one sekundarne ponekad karakteristike koje žene inače imaju, koje mi možemo zapaziti ako imamo oko za to, imamo iskustvo. One ih još više izražavaju. Šta je to na primjer? Žene padaju u depresiju. Menjaju raspoloženje, plaću im se bez razloga. Kaže, nešto me se stužilo. Ili krene da traži krivca u muškarcu. Da ti meni nisi rekao, ja ne bi tako, a zbog tebe sad, a mama me je zvala, a ti si rekao ne, i ja joj rekla ne, a trebala sam da kažem da, i tako nastaju problemi u braku. Hoćete da kažete ono čuveno da je muškarac kako god okrene uvek kriv, to je vrlo interesantno pojava. Dobro sad, najbolje je kad bi ljude edukovali, još u osnovnoj školi, da i jedan i drugi pol znaju za te razlike. I da se uvažavaju i tolerišu. Šta meni vredi? Što sam ja to tek naučio onda, kad mi pukne 1, 2, 3, 4,
brakuje. Ne meni, bilo kome. To treba da znamo na vreme. Ali ja se izvinjam, ta estrogen daje još jednu stvar koja nije tako loša. Upravo ono salo koje ste pričali kada ste govorili o trenizima. To fino salo koje muškarci vole na kukovima, znači ispod grudi i tako dalje, to estrogen pomaže da se to zaobljava, kako ste rekli, da žena bude još oblija i spremnija zapravo za rađanje. Jeste, to sad ide do toga da nemaju struk više žene. Jel, kad čovjek uhvati malo, treba da se razlikuje to, jel? Pa dobro, ali gledajte, sad su modeli, ne znam, Kim Kardashian, ne znam, ta ekipa sa velikim zadnjicama, meni nikad nije bilo okej, okay, osim forsiranje latentnog homoseksualizma, nikad mi je bilo jasno zašto vole te istrčene zadnjice, te, kao te brazilske i tako dalje, mislim, šta vam je tu lepo, mislim, onoliko kantami. Zato što to asocijira na isturene dupe. Šta muškarca pali? Ne ono kad žena stoji ravna, kao ono na času kad izvede, pa ono, pa ne znam, ne tad, nego kad se naguci. Znači, kad se žena slomi u donjem delu kičme i zapaci zadnicu nazad, to muškarac ne može da ne zapasi. I to žene rade, svesno. Prema tome, isturene dupe nas asocira na to, ali ljudi nisu svi svesni da li je dupe istureno, da li je pregojazno pa izbačeno, ili zato što ima ugrezine silikone, to nije sve jedno. Morate pipnuti, nema vam drugi. Ako vas baš toliko zanima. Ali, kad ste rekli žena kad je previjena, sad interesantno je za razmišljenje, ali zar nije u stvari taj prevoj, zapravo kad se pokaže tako onaj divni brežuljak između, zar on nije putokaz gde se nalazi ono što treba da se nalazi i da je to jedini položaj u kome žena ne može da zabrani koitus i da je to podsvesno jednostavno, kao recimo kod životinja, tako ljudska vrsta je jedina gde možete zabraniti, ne znam, kod krave ili ne možete, ili kod, ne znam, svinje ili gde god ide sa leđa, a to je upravo ta, sad, i da je to poziv jednostavno za koitus zabraniti. Ja sam imao dojačnicu pasa i tato znam kad se kuje pare, jer to se mora udešavati kod rasni pasa i tako dalje. To košta, vodiš negde kuju daleko, kod nekog čurnog psa, platiš to i na kraju recimo ne uspe, kuja neće. Znači kako se to gledalo? Od nazad priđete kuji i ovako sa dva prsta i zaborite u slabine. Ono gde se završaju kukove. Ona automatski ako je spremna za pare, pomere u stranu. A žena? Šta ona pomera? Žena se umiri. Ne brani se. Prema tome, taj refleks za diranje kukova ima svaka žena. I to ne kad je odrasla, nego i kad je mlađa. Znači, kad uhvatite, ona se preseče, kad uhvatite za kukove. Tako da, to je neki instinkt, neki znak da nije kako je bilo. Pa gde ste bili pre 30 i nešto godina da mi to kažete, da ne moram tam uvanja, nego prosto samo bocneš od pozadnje i ona kaže, ajde ovako, ili nemoj. Ljudi ne znaju da se te faze hormonske kod žene menjaju do te mere da ako znaju pravila, da mogu bar za 50% lakše da se dokopaju u fizičkom smislu. A one same da nisu svesne da su žrtva zbog toga što one drugi to zna. A dobro, da li je u vašem slučaju malo pomagalo to što ste bili builder onako, pa ste bili građani, pa ono, što bi se reklo, kod brega odvaljen? Meni je to pomagalo, ali je bilo situacija gde mi se nije svidao. Naprimjer, nađem ribu koja mi sviđa, budemo zajedno, nisam umarno, sve bilo super. I ja kažem, dobro, kad ćemo opet? Kaže, što? Pa rekao, nije bilo loše, idemo dalje. Kaže, samo sam trebalo da vidim kakve su bilde. Kaže, dalje me ne zanima. Jel da je ružno? Pa, ako još jednu takvu tužnu priču ispričam, stvarno ću upasti u depresiju. Ne, onda kaže, dobro što nisam bio bilde, jel? Ajde sad, recimo, ima ti pokazatelja i ljudi se pali na ono. Naprimjer, ako je ženska vitka, retko kad ima velike grudi, ali ima jedno pravilo. Ako ima velike grudi, onda nema dupe kao da je ovako satrano osjećaj.
I meni se desilo, onako ne gledam, prođe ženska, vitka sa velikim sisom. Ja sad okrećem se nazad, vidim da li ima dupe. Nema dupe. Ne znam da sam jednu vidio u životu da ima dupe. A zašto je to? Pa zato što hormonalno je uslovljeno gdje će žensko salo biti raspoređeno. I prirodnije je da ono bude tu negdje u srednjem delu. Velike sise, ako ćemo pravo, smetaju, žene to znaju. Mi to volimo. Ali ja sam imao jedan slučaj. Imaju nekad i neku lepu stranu. Bila je jedna žena, na šalteru sam ju upoznao, je bila službenik. I ne znam kako se, mi spanjali i dođe na kući kod mene. A uvijek nosila Ronald Kragne i neke sakoje na radno mjesto. Sad skidam ja nju, vidim ja, to je aparatura. A ona meni kaže, ona se stidiš ima velike grudi, to je bukvalno. Samo što ja nisam bio sposoban da to shvatim. Kaže, znaš, ja imam velike grudi, pravda se ona meni. Ja kažem, ne veze da muškarci vole. Ne, ali imam velike grudi, ne. Ja sam zbog toga nesrećen, ja bi to, i onako, besno, strastveno, kaže, bi to ocekla da mogu. Ja mogu da verujem, mislim, ono, ajde. Opet ja kažem, ajde, bre to. Nekada se ženska obuća i ode, nije ni bilo seksa, ja sam trebao da kažem, lepa si, jebeš i se. Ja počeo da je hvalim da je dobro, to je suprotno njenim stavima. I ništa nije bilo. Naravno, možda je to bolje zbog nečeg drugog kasnije. Ali hoću da vam kažem kako postoje različiti stavovi o tom pitanju. A neka druga, koja ima malo manje sise, ne znam šta bi dala samo da joj bude bujnije kako neke druge. Zapravo, čovjek voli uvek ono što nema. To je i sa mišićima, to je sa figurom, dakle, to je sa rastom, to je sa bojom kose, ovim onim, to je tako. Ljubi jedino Bog... pamet. Niko se ne želi da nema pamet. To je interesantna stvar. Tu nam je Bog dao svima previše. E, to je onda Bog našao u ranilovku gdje smo svi jednaki. Užas. Da svi misle da smo pameti, pa da ne bi to bio kamen spoticanja. A kažite mi sad, kad ste spomenuli te žene, ja nisam teo toliko da se bavim njima, ali interesantno, evo što kaže, volim žene i rado ih se sećam. Kažite mi, gdje se tu uklapaju bilderke? Bilderke se tu nigdje ne uklapaju. Kao da se onog, ja sam to nekako zamišljao, kao čekaj, tu ko neki ima rođaka, se ono je prirodno, čovjek se jedi ako onako napucao, ja da bi se s njim ne boje. S obzirom da sam se družio sa muškarcima koji se time bave, na bilo koji način. Dobro. Da je bilo neko njih koji se pale baš na to. I meni, ne bi ja to ni znao, nego oni meni šalju, vidi kako je, onako muško. Pa onda, ja kažem da dobro ima, da uopšte ne mislim da je dobro. I onda oni nastave, samo njene atribute ističu. Znači, to ili se rođeno ovako ili se onako, pretpostavljam, ne mogu tvrdim, da se to sviđa onim muškarcima koji su u posvesti ipak skloni homo varijanti. Jer oni imaju tu neku polu priču gdje nisu prekršili, a da je kao muško. Ne znam kako to drugo će objasniti. Ali bez obzira na to, vaše dve žene su bile šampionke, jel tako? Jeste, ali one nisu bile bilderke kao ove bilderke o kojima je pričam. Nisu imale ne znam kakve ruke. Jer šta se meni dešavalo? I ja sam malo indoktriniran tom psihologijom sporta. Svi smo mi dresirani na neki način. U svakom smislu, pa i u tom. I sad, recimo, gledam figuru ribe na daljinu, na bini, na slikama i tako dalje. I sviđa mi se. Kako se ne bi svidjela vitka ko barbika, strukić da se polomi, lepa zadnjica, kukovina, sve super. I dokad je super, dok joj ne priđem, uhvatim za ruku i da idem dalje, kad ona ruka kao muška, bez obzira što nije prevelika. Mišići, brame. Kad se uhvatim muškarca za ruku. I onda odjednom ono. I onda zato sam izašao iz te priče. Žena uvek, kad dođe onaj trenutak, ona vrlo dobro zna kada je taj trenutak, ona se umiri i čeka. Nema bunjenja, nema navodnjivanja. I jedna jedina je bila,
zato je izdvajam, koja se opirala celo vreme seksualnog akta. Stalno nešto beži. Hoće da skine, da beži stalno. I to je neka nova dimenzija, nisam znao da to postoji uopšte. Nekada mi se svidelo. Zašto u stvari mi smo osvajači. I stalno juriš, stalno juriš. E sad, naravno, ja nisam živao sa njom, ja sam sa njom bio nekog puta. I ovaj, bilo je super. Do onog momenta dok nije ona počela, gde ćemo večeras da izađemo, ajmo sad kod Dujine, kod tetke, kod ugoraću njenu familiju, da mi prikazuju kao ozbiljnu vezu. A dogovor je bio, nalazimo se da nigde nekog nema i sveka samo sve dođenje. E, apetiti rastu i to je više puta sam imao taj slučaj. I onda jedna, recimo, počne priča, mi, naša veza, pa onda opet, pa mi, naša veza, i kao jednom razgovoru mi to kaže 20 puta, kaže mi, zvini, molite, gde ti tu vidiš nas i našu vezu? Jer smo se mi lepo dogovorili da dođem kod tebe kad treba se iskrašati. Ta žena je prebledela, kao da je neko umro. Ja sam još ostao kod nje, bio sam učitiv, poslužila me nešto, nikad se više videli nismo. Ona je htjela samo više da ima posla. Jer ona je htjela da se uda za mene. Ali ona tu odluku o tome donela sama i ona je promenila stav, početni koji je bio. Mi smo se upoznali preko interneta. Čak nije iz mog grada. Sam ono svaki put da odputujem. E sad ste bacili me u depresiju, u stvari raspoložili, a ove momke koji treniraju bacili ste u depresiju, pa zar ste vi jedan od glavnih baja Beograda i Novog Sada, Palanki su vremena, nek si goste, morate da vozite zbog malo seksa. Dobar, kad sam usedeo, to ne pričam za ono ranije. Ono je druga priča, ono je hobi. Dobro, ali ja sam gledao ono kad ste skinuli košulju, nemojte to sad ovdje Da ne bude najgledanije emisije, ne bože, puj. Ne, stvarno, ali 2 miliona skoro pregleda, čoveče, ne mogu da verujem. Jesu mi to nacija ovo je, šta je poenta priča? Ne. Čekaj, toliko ste, niste stavno, ja, objektivno, ono, ja sam s prvi put na ovim emisijama vidio obučeno, ono, ja stvarno ti, ovi ste preugačeni. I šta sad opet oni gledaju, skinuli ste si opet 2 miliona ljudi gledaju? Zato što ljudi vole senzacije. Njima je predstavljeno, on se skinuo go. I da vidio golog čelika. A čelik se uopšte nije skinuo go, nego od mene je bilo traženo. Jer vi to smete, možda to nije tako, možda su photoshopirane slike. Evo vidite, nama stižu poruke, čita iz telefona. Ovaj kaže, ma kakvi to je sve. Nije on takav, ako je takav nek se skine, mene moraju voditi pitanje, smete vi to? Rekao, smem. Ali, ja ne zahtevam to, ne namećem se. Ajde kaže, ako smete da vidimo, ja sam tato. Što niste na toj Srđana da si ovo skine? To je bilo dobro for. Ja verujem da bi morao puno koferče love da dam Konu Dačić, to je dobio. Da bi ga obezbedio za duže vremena u životu. Jer posle toga više ne bi imao poslane televizije, sigurno. Voditelj ima neka druga pravila za ponašanje nego gost i gost. Da, ili ste vi samo mnogo fini tamo i puste toliko bili sa Slovencima, Švabama, pokupili ste manire. Pa ko to zna šta je sve uticalo ovaj. Nego da se mi vratimo, hrana, poreklo hrane. Da li utiče na organizam ili ne utiče? Znači, da li možemo slobodno utiče, da prskamo banane? Ja sam to na primjeru mleka objasnio. Ja sećam, ja sam u Ljubljani bio čak i student jedno vreme i tad sam prvi put vidio avokado u životu. Kivi sam već jeo, ne znam, i tako još ne usetim još neka južna voća. I sad im nešto novo i pitam ja, oni mi kažu južno voće. Uzmem ja, kako sam izašao iz ranje, zagrizem. A ono mast. Odvrtan ukus avokada. Ja sam to pljunuo. I od tada više ne jedem makar šta. Pored onoga svega finog šta imamo ovde, mi treba da jedemo neka, neću da kažem šta,
A kada je ukus kao margarin za one koji nisu probali? Kao da se grizete margarin. Nisam očekivao. Šta mi se desilo, apropo ovih pol žena, pol muškaraca? Sportiskinje koje se dopinguju testosteronom i tako dalje. Sad ja sam znao jednu takvu, lepa je bila, zgodna je, tela je sa mnom i tako dalje. To je bilo negde u početak smrkavanja, znači još nije bio brak. Sednemo mi u auto, odemo pored groblja. U to dobu, u tome je ogroman parking, nema ni izgled dušen. To je na sahrane i to se ne ide u to doba, ja svi od uveći. I krene sve lepo. A kad mi još se vidio, kad sam skinuo gaće, on ovako klitoris. Ja sam rekao, izvini, ali ja ne mogu. Ko si tera da gledate dole? Da je ona meni rekla, da sam bio malo pripremljen, jer je bio šokiran. Ali ja sam bio stvarno šokiran. I poslije mi je bilo krvi neprijatelji, ona se smatrala osramoćenom tim činom. Nisam imao namjerno osramoćen, nam sam rekao izvini, ali od seksa više ništa. Tako da, mi imamo neku projekciju, da li to genetski, vaspitanjem ili zajedno, sve nije bitno. I sva veća odstupanja i kolebanja od tog modela, tog šablona, zahtevaju i da se menjamo i da to bude odbačeno. Moram da vas pitam nešto, da li ste vi bodybuilderi začetnici onog perverznog i odvratnog trenda da se žene briju po celom telu? Pa ovako, ja sad kad govorim o tome kao muškarac, onda jednostavno neka novina godi i raspaljuje maštu i tako dalje. Znači, to nije loše primeniti, ali u suštini je to neprirodno. Sad ćemo mi da napravimo nešto bolje nego što je Bog isprojektovao, mislim, koja je to glupost. Tako da, prirodno je uvijek dobro. A malo levo i desno ponekad koristi. Pripremi ovo, gledao sam te stare slike vaše, ovdje gdje god su bile te žene, ja primećam da su one skoro sve bile obrene, znači da je vjerojatno to zahtevalo za to vreme, iako su to rane 80-te, kada te šiške ispod miške nisu bile ništa neobično. Žene u principu nisu manje, one imaju malo ispod pazuha i među nogama, retko koja po nogama ima. Sad ima više nego ranije što je bio. Ali problem je kad počnu da skidaju dlake, onda moraju to stalno da rade i one bujaju sve više i više. Kao i ja sam to radio radi sporta i sad imam jako dlakave noge. Vjerojatno bi imao kao muškarac uvek, ali ne u toj meri. Kad ti obriješ nešto 200 puta, kao i brada brže raste. Kad se brije, kad se ne brije. Da konzumiramo hranu s ovih prostora ili možemo da koristimo hranu, začine, sve to gledano s aspekta ishrane vezanog za organizam. Znaš li da li hrana ili hrana i lek? Logičnije je da hrana bude i lek. Znači, mi možemo s nekom hranom da izazovemo neki efekt. Ako nama treba lek, a nema ga na našem prostoru, pa je to pogrešno da mi uzmemo lek iz nekog drugog kraja sveta? Mislim da nije. Ali dakle nam onda bolest na našem prostoru ako nema leka? Ne radi se tu o tome. Zato što mi odavno ne živimo u skladu sa prirodom. Ajde da uzmemo za primjer soju. Soja nije sa našeg podneblja, ali se ovdje ustalila. Da li mi sad nju da tretiramo kao našu biljku ili kao neku biljku koja nije naša? Objektivno ja bi soju šutirao da bi. I ja bi. 100%. E sad, mnoge prehrambene namirnice su dospele, pa i kajsija je negdje iz Male Azije, ne znam, iz Južne Azije, danas svi imaju kajsiju, to je standard. Međutim, ko soja je nešto drugo, soja je specifična, je zapravo ono uopšte nije hrana. Ona nude kao hranu. Soja je začin. I ona ima jako puno elektina,
a to su oni sastojci koji zapravo truju korisnika. Da bi se mi isto i s pasuljem. I zašto mi imamo gasove kad jedemo pasulj? To je taj otrov. I da bi se mi toga rešili, treba više puta da kuvamo pasulj i da menjamo vodu. I kad to uradimo stvarno dovoljno broj puta, gasove uopšte nećemo imati. Znači, to su ti lektiri. Ne znači ako je nešto otrovno da je smrtno otrovno. Ali stvarno probleme. Naprimjer, orasi. Oni što imaju jako puno lektina. Mi ne možemo da uzmemo orasa da se najedemo. Imaćemo problema sa stolicom. Ali to ne znači da mi ne smemo malo jesti orasa. Ili da ne smemo jesti štrudlu sa orasima. I onda je termički obrađeno, onda je problem što mi pojedemo ovakav komad kulača zbog šećera, zbog belog brašna i tako dalje, a nije problem zato što ima puno orasa. Jer pitanje orasa je u tom slučaju rešeno temperaturom pečenja. E sad, da je soja otrovna biljka, to se vidi i po tome što kad damo kravi da se prejede soje, ona će uginuti. Znate što radi krava? Naduje se. Buše i da izlaze oni gasovi, to šiba kao iz vulkana. Da, ako se ne izbuši na vreme, ne umire. Tako je. E sad, da se to ne bi desilo kravi, oni moraju tu soju da greju u bubinjevima, onako kao kafa kad se prži. Znači, zagrajeno je, meša se stalno i ne znam, posle koliko vremena, kravac sme da jede tu svoj, neće imati problem. Znači, lektini se odstranjuju termičkom obradom. I žalosno je to. Ako se nama sugeriše da koristimo, i to puno da koristimo, one hrane koje sadrži puno lektina. Uzmimo gljive. Neke gljive su i smrtonosne, neke nisu. To su lektini. Biljka se brani od potencijalnog onog koji će uništi povrće u stvari. To je njeno legitimno pravo da se brani. Tvor on zasmrdi, mogu biti od smrada. I tako dalje. Pa i neki političari završavaju. Pa, oni nekad i napadate, nego to je prirodno stanje. Gljive, naravno, kad ste ih spomenuli, treba dozirati, nije ni zdravo jesti svaki dan gljive i u većim količinama. Zato kažu da se pazi, da ne znam koliko puta nedeljno se unosi. Da, i onda je jako bitno da su gljive s naše podneblje. Zašto su se mi na njih već adaptirali. Znači ništa ovo što tako... Pa evo, imate ovakvu situaciju. Imate neka afrička plemena, crnci su u pitanju, gde kad bi popio nekog čaša mleka može momentalno da umre. Ti su otporni jednostavno, kod njih to ne postoji. Znači, ipak postoji adaptacija, ali ne Darwinova, ne evolucija, nego adaptacija. Kažite mi, jedna jako popularna tema koju ne možemo da preskučimo, imunitet u dobu korone. Prvo, korona je izmišljena stvar. Zato što virus, kao živ organizam koji ima jedro, citoplazmu, protoplazmu, sve to što ima cijeli, oni tu nemaju. Nema. To uopšte nije organizam koji može da živi samostalno, koji krenem samostalno. Ne mislim van organizma u kom se nastavio. To ne može nijedan mikroorganizam koji je prilikom da živi u nekome. Znači, vi ga izvedete, on će da umre. Zato ono kad je bila afera sa SIDom, AIDS i šta zna. I sad izvedete krv od nekog koji je zaražen i to stoji na suncu. I što možete poslije poližati da ništa neće biti. Van organizma se ih čisti. Pogotovo ultravioletni zraci, kiselonik, oni najjače dezinfekcijno sredstvo i tako dalje. Bolje ne probati, ali kažem samo. Međutim, to što oni nazivaju virusom, to je izlučevina ćelije. I kao što ceo organizam ima svoje izlučevine, tako i svaki segment tela ima svoje izlučevine. I taj sistem koji to sve objedinjuje, ajde da pravim poređenje sa automobilom,
da to negde završi u nekom auspuhu. To je u telu limfni sistem. Znači, krv doprema hranje materije do ćelije, a limfni sistem koji je potpuno odvojen, on to odvodi do izbacivanja. Da se to izbaciti putem kože, mokraće, izmeta ili disanje, to sad nije bitno. Ali otpadne materije moraju da se eliminišu. Kad njih ima više? Njih ima više onda kad smo pod dejstvom nekih otrova ili kad se naruši temperaturni integritet ili kad stvarno se zarazimo. Ali zaraza nije tako što se namući mikroorganizmi, nego zato što te strukture imaju hemijski sastav koji odstupa od sastava tkiva. I šta se dešava, zašto te maske i kapljice i tako dalje? Prvo, ova maska ne štiti uopšte od koronavirusa i to piše na pakovanju. Proizvođač je napisao, ne štiti od koronavirusa. Znači, to što se ona nama imputira kao obaveza nošenja, to je nešto drugo. Ali ja govorim sad, recimo, klasična gripa. Ako kapljica pređe na kožu nekog, pa se on trlja, pa to uđe u oko, uđe u usta, diramo rukama usne, ne znam, ljubimo se i tako dalje. Onda to menja sastav tkiva. U kom smislu? U smislu da se menja kiselobazno. Evo sad ovako. Postoje mikroorganizmi zaista, ali ne virusi. Bakterije, gljivice i ko znaš koje vrste postoje jako puno. O tome se malo govori. I sad nas počne da boli grlo. Ko se razume, ko ima praksu, iskustvo, on zna šta će da uradi. U protivnom će to trajati 7 dana, maksimum 10 dana i sam će čovjek ozdravi. Pita pacijent doktora, doktore, evo dobio sam to i to, prehlada, gripa, šta da radim? Kaže, ako leću 7 dana, ako ne leću, šita 7 dana. Znači, organizam ima načine i sisteme kako da ozdravi. Samo reparatura, samo izlečenje. I sad, jedan od načina je da telo diže temperaturu. Na slučaj kontra, ima povišenu temperaturu, nema da skidaj. A telo temperaturu ubija određeni mikroorganizme. Ne govorimo o onim previsokim temperaturama, to je drugo. Tad se mora intervenisati. Ali temperatura je do 39, to ništa ne treba dirati. Samo se treba izlojiti. Vi ste spašeni. Ne, oni vas leče. A čega nas lečite? Od prirodne sposobnosti našeg organizma da samo ozdravi. Od toga nas lečite. E, šta se tu dešava? Znači, mi osjetimo da nas grlo pecka. I još se nismo razboleli. Ima nekoliko načina kako toga da se rešimo. I da presvetimo da to ne ide dalje. Ne treba nam ni maska, ni injekcije, ni tablete. Ništa nam ne treba. Najjednostavniji način. U čašu rastvorimo solu bikarbonu. Uzmemo špric za injekcije bez igle. Uvučemo, legamo sa strane, ubrizgamo to da prolazi kroz nos u grlo, druga strana i to ponavljamo nekog dana, odnosno ne nekog dana, nego nekog puta u toku dana. I grlucimo sa tom solu bikarbonom. Šta mi time postižemo? Mi sprečavamo kiselost lužokože. A kiselost lužokoža nema sposobnost odbrane. Kad vratimo prirodnu pH vrednost, ona je sama sposobna da ne da mikroorganizmima da idu niže i dalje. To isto sam ja dok nisam znao da solu bikarbonu radio sa rakijom. Samo to jako peče. Kad ubrizgate rakiju u nos, to ovaj, onako žestoko vas uhvati kad dođe do te tačke gde je prelaz iz grla u nos. Je to onaj obod koji zacrveni se kad kažemo, ono, to je onaj crveni krug. Tako da,
To može se raditi čak i sa morskom vodom i soli rastvornu vodu ako nemamo drugo ništa. I nikakvi lekovi nam trebaju. Međutim, kad bi to rekli deci u osnovnoj školi, onda ne bi pravili od njih buduće pacijente farmaceutskoj i medicinskoj mafiji. Oni treba nešto da zarade. I onda uzme onaj štapić, pristavi jezik i kaže i onda zarazi sa tim štapićem. Evo sad ljudi zaražuju sa uzimanjem brisa od korone. Oni zaraze. To je sve kontaminirano, a oni stavili nas u zakošu. Kako zaraze kad ste rekli na početku da korona ne postoji? Pa postoji bolest ako ne postoji korona. Ali sve bolesti oni potpisuju pod koronu. Infekcija postoji. Korona virus sa svojim dejstvima je jednaka gripi. Ako postoji virus gripe, postoji virus korone. Ako ne postoji virus korone, ne postoji virus gripe. To je jednako, apsolutno isto. Ali činjenica da se mi razboljavamo, a ne od virusa. Ili od čega? Od nekih drugih mikroorganizama, od otrova. U najnovije i od 5G mreže. I od kemtrelca. E sad, ako gledalci ne znaju tačno šta sve to znači, možemo objasniti. Znači, mi udišemo nano čestice aluminijuma. Tamo ima radioaktivu, barijuma, ima kojekakvih drugih boleština, ono što bacaju svakodnevno avionima iz vazduha. To je poznata stvar. Sklopljen je ugovor po kome oni imaju pravo to da rade nad našim zemljom. Oni to rade. Ali oni to rade i na drugim državama. Ne rade samo nad Srbijom. I mi to udišemo. I taj aluminijum se taloži u plućima. I on, pošto je sitna čestica, nano čestica, ona je toliko mala da može da prolazi kroz krvne sudove, ona šeta po telu gde hoće. Telo pokušava to negde da smesti, da izoluje, da učavori. Ako uspe, time je problem manji. Recimo, kad se dešavaju one izbočine, masne ćelije, one ljudi zovu to guta i tako dalje, masno tkivo, koje se onda skida operacijom. Kad se to desi na telu, to znači da su ljudi otrovani i da telo ima potrebu i razlog, ima razlog da taj otrov uskladišti u masno tkivo. U masnom tkivu su smešteni svi otrovi. To je idealno mesto za deponovanje otrova. Zašto je to tako? To je tako i zato što u masnom tkivu nema krvotok ili ga skoro nikako nema. Nemam slavu prokrvljenu, da. U tom slučaju, kad stavimo, zašto mi nosimo džubre van grada, zašto mi je držimo pored kući? Pa da se zarazi. E tako isto telo stavimo na deponiju koja nije blizu organa. E sad, u salu je otrov. Kako ima sala, ima otrov, to je normalno. A svako normalno telo ima sala. Prema tome svi imaju salu i otrov. Sada je razlika koliko nije ne vidio. I sad, šta ljudi rade kada se smršave? Oni hoće to brzo da urade. Pogotovo žene. I onda se mere i hoće da razlika bude još veća na vagi. I onda piju malo vode. Šta se dešava? Onda koncentracija tih otrova koji cirkuliše u krvi se podigne, jer da bi se to ispravilo efikasno iz tela, potrebna je voda. Ako se to dešava suviše brzo i intenzivno u kratkom vremenu, mi trujemo telo. Bolje je biti debeo sa uskladištenim otrovima nego sa otrovima u krvi i u bubrezima. Prema tome, nimalo nije svejedno kako se to radi. Znači, to mora se raditi polako, da se ti otrovi ne bi naglo oslobađali i mora da se pije više vode kad se to radi, da bi se otrovi ispirali. Otrovi se nalazi na koži, u znoju. Prema tome, mi moramo da poznamo te mehanizme i sad, ja se ne pravim pametan, da ja to znam, drugi ne znaju. Ja samo kažem, to bi deca trebala da uče u školi.
kao što bi trebali da uče kako se ispeže jaja, kako se uši dume ili zakapi čarapa, ili kako da prežive u prirodi. Oni neće to da uče, njima nije cilj da preživiš, njima je cilj ili da umreš, ili da budeš njihov pacijent, da zarazuju tebi dok si živ i kad umreš opet zaraze na tebi. Zašto ne da li se vrši indukcija? A ne da li zato što prodaju organe? Prodaju organe. Oživao je pacijent koji je bio navodno u komi. I onda su morali mu saopšte, mislili smo, pošto je u komi da imao pravo da ga izvedemo u bubreg, pa izvinite, izvadili smo ga. Izvadili čovjek u bubreg. A gdje to bilo? Pa kod nas u novinu, evo ukucaj na internetu, to ima kako hoćeš. Dakle, ako je jedini način da se utvrdi da li je neko umro od korone, obdukcija, uopšte kao uzrok smrti, za bilo koji uzrok, obdukcija je jedino merodavna. Onda se radi i na patologiji i na sudskoj medicini. Samo dva mjesta možda se radi. I mi imamo tu osposobljenost zato što smo imali ono variola vera. Obdukcije su rađene. Nijedan lekar koji je vršio obdukciju u tim merama koji je ispoštao nije se zarazio. Znači to može i danas. Variola vera je bila mnogo opasnija bolest nego ovo sad. Ma naravno. I ako se to onda radilo, zbog čega mi to ne možemo da radimo sad? Pa zato što, kad bi se to radilo tačno i na naučnoj osnovi, onda ne bismo imali toliko lažnih, smrtnih slučaja od korone. Znači, sad se pod koronu sve potpisuje. Familiju podmićuju da potpiše da je umro od korone. Čovjek umro od srca, oni daju 20.000 da potpišu da je umro od korone. Evo. Dinar. A bolnica dobije 20.000 evra. No, to je malo. Bolnica dobija 20.000 evra. Nemojte da je 20.000 evra imao babe i dede opasno da stradaju po Srbiji ako se proče. Oni bi sami umrli od tog šoka kad bi dobili toliko sumu novca. Bio bi još jedan novi slučaj korone. Prema tome možemo da šalimo, možemo da pričamo ozbiljno, ali je činjenica da se ova pandemija, izmišljena epidemija koje nema. Zašto je nema? Nema je zato što ima manje obolelih i smrtnih slučajeva od korone nego od bilo koje gripa. I kad pogledamo statistiku umrlih prošle godine i ove godine i manje umro. Da, to je vrlo interesantno. Pre neki dan u razgovoru sa nekim pametnim ljudima rekao li ljudi pogledajte prosjek smrtnosti recimo u Francuskoj, Italiji, vidjet ćete da recimo kod nas, 2018. je umiralo mnogo više ljudi. Ove godine se čak smanjila smrtnost, što je vrlo interesantno. Ovo će biti godina kada će jako malo ljudi zapravo umreti. E sad, korona sama po sebi nije sebi svrha. Korona je jedna vrsta biološkog rata. Ali ne samo biološkog, i psihološkog, i informativnog, i ekonomskog. I time se pravda krah zapadne civilizacije, ekonomska propast. Time su pokušali Kini da pometnu da Kina prestane da bude ekonomsko čudo. Time se i Rusiji što podmeće. Evo, predsjednik Lukašenko, on u svojoj zemlji nije dozvolio ništa od toga. I toliko je malo bilo tih koji se razbolili i stradali. Da su stvarno smešno. To u promijenima, to nije ni u procentima. Znači, čovjek je postupio ispravno. Odgovor na to je, svrgnimo ga za vlast. On neće da prizna svjetsku vladu i ne dozvolja da se svjetske metode primenjuju u njegovoj zemlji. Kad je svrgnu Čaušesku? Kad je vratio dug Međunarodnom monetarnom fondu. Takav njima ne treba. Njima treba ko je zadužen i plaća glavnicu i kamate. Znači, mi smo idealni pacijent za te službe da se razvijemo. Zato je Srbija zemlja u kojoj su globalisti na vlasti. Suverenisti su suprotno od toga, oni koji neće da se zadužuju bespotrebno, koji hoće vrate, koji neće da uvode mere propisane od Svjetske zdravstvene organizacije,
ko je prvi i glavni donor Bill Gates, kriminalac, bolesnik. Ali šta ćemo kad tako imamo i vlast? Nivo se izjednačio. Samo jedno podpitanje, to je da li možemo u ovoj tužnoj situaciji vladavine korone, šta god ona bila, pomoći sebi ishranom? Apsolutno da možemo. Onaj koji ima dobar imunni sistem, on neće oboljeti ni od gripa, ni od korone. I ko zna od čega sve neće oboljeti. Ja to mogu da kažem pouzdano, jer ja bar četvrt veka nisam bio nešto prehlađen. I kad sam bio, onda sam primenio ono što sam objasnio, presekao i to je bio kraj. E sad kad ste to spomenuli, ja moram da vas pitam, ja to presecam malo drugačije. Nisam nikad ušmrkao rakiju, ali kada se pojavi temperatura, ja volim da je peroralno, znači ono prirodnim putem unesem i da spašava postoje. Bitno, zato što na tom mestu, gde je granica grla od nosa, tu dolaze do upale. I kad vi pijete, samo ide ovako, a kad ovo ide gore, ono sa svih strana to, i tu se vrši dezinfekcija, i šta se dešava? Nakon toga se odlepi stara, suva, kisela sluznica, sluz se odvoji, i mi to pljunemo. I odjednom osetimo, kad se stara sluzka zameni nova, više ne peče grlo.